Ja ne znam, tu ja sam baš dobro. Ajde. E, to je zajedno. Da, može. Ko se pobjela u kružu? Može. E, tako. E, ovo je samo u Sarajevo sad. Evo to, profesor je tu. Da, sad ćemo zajedno. Ajde. Zašto su nikose pobelele druže? Zari tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele i smete? Zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam. U srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. U svojoj mladosti ja sam luto poveo, ljubav me je opila, dragi duže moj, i zato ja osjećam sve tvoje boli, iako te ne znam.